tehnička škola postoji od 1954. godine, samo se tada nije zvala tehnička škola, već se zvala škola učenika u privredi i tu su se majstorska zanimanja sticala, majstorska znanja i trogodišnji obrazovni profili su bili samo u školovanju. Tada je bilo najviše mesara, jer je radila industrija mesa u Velikoj Plani. Tu su hiljade mesara poticali iz naše škole. Zatim bilo je dosta bravara, zavarivača i raznih drugih struka, da bi se kasnije uvodili postepeno i četvorogodišnji obrazovni profili. Tako da danas školujemo i četvorogodišnje i trogodišnje obrazovne profile. Naravno i područje rada su se menjala tokom svih ovih godina, tako da sada imamo mašinstvo i obradu metala, zatim elektrotehniku i lične usluge. Imali smo ranije tekstilstvo, ali se to ugasilo, jednostavno nije bilo dovoljno interesenata i prestali smo da školujemo te obrazovne profile. Koliko sada imate učenika u školi? Sada imamo 390 učenika u 16 odeljenja. Prošle godine smo imali jedno odeljenje više, ali nismo autoelektričare uspeli da upišemo. Jednostavno, roditelji nisu prepoznali to značaj tog zanimanja, iako smatram da je to jako korisno zanimanje. Imamo odlične uslove za sve obrazovne profile, kabinete pune kompjutera novije generacije, zatim imamo za autodijagnostiku aparate, odnosno Boschovu autodijagnostiku, kabinet kompletno opremljen sa automobilom, prošle godine smo i automobil kupili, ali sada se radi na tome da se objedine autoelektričar i automehaničar, tako da već od iduće godine zajednica mašinskih škola najavljuje jedan obrazovni profil koji će obuhvatiti sve to, tako da ćemo najvjerovatnije tu šansu iskoristiti da deca na pravi način iskoriste to što imamo u školi. Frizerski salon nam je odlično opremljen, sve od materijala i od alata deca imaju u njemu, prijatan ambijent svuda u svim kabinetima, sve je renovirano, sređeno i unutra, a iz polja možete da vidite da je škola sređena, urađena je u okviru energetske efikasnosti i nova fasada sa izolacijom i škola nam je jako topla, tako da su svi preduslovi tu, samo još deca da dođu. E sad, ta deca koja planiraju da upišu vašu školu, šta mogu da očekuju od naredne školske godine? Koje su to zanimanja kada su u pitanju četvorogodišnji smerovi i trogodišnji? U četvorogodišnjem obrazovanju školujemo elektrotehničare računara i primamo 30 učenika. Tu je uvek i veliko interesovanje dece. Zatim mašinske tehničare za kompjutersko konstruisanje. Razmišljali smo da ove godine nešto inoviramo kod mašinskih tehničara, ali najverovatnije ćemo iduće za mašinsko upravljanje, najverovatnije, pošto su veće mogućnosti za zapošljavanje dece sa tim obrazovnim profilom za one koji ne nastave dalje školovanje. Inače, oba ova obrazovna profila nude deci mogućnost studiranja na akademskim studijama, znači na fakultetima, i kasnije mogu dalje da napreduju, naravno. I pokazalo se da su jako uspešni na fakultetima i elektrotehnike i mašinskom, odnosno tehničkim fakultetima. Naše deca imaju dosta programiranja u elektrotehnici, tako da i u tim smerovima odlično prolaze dalje na visokim školama. Upravo sam htjela da vas pitam, evo, verovatno imate od prošle godine rezultate upisa na visoke škole i fakultete. Što se vaše škole tiče, koliko je dece sa završenom četvrtom godinom upisalo fakultet? Većina je otišla na fakultete, ostalo je samo nekoliko njih koji su se zaposlili, a ostali, mnogi su upisali neke visoke škole, manji broj je na fakultetima baš, ali dobro, takva nam je struktura, jednostavno socijalna, ne mogu deca sva ni da idu da studiraju na fakultetima. Inače, jako dobre rezultate postižu, to sam već naglasila, i pretežno ostaju na strani, tamo gde studiraju. E sad malo da popričam i ovim trogodišnjim obrazovnim profilima. Planirana su tri, je li tako? Ali dva odeljenja. Dva odeljenja, a tri obrazovna profila. Već nekoliko godina upisujemo automehaničar bravar kombinaciju po 15 učenika. Bravar je jako dobro zanimanje, traženo je svuda, evo sad po ovim novim fabrikama koje se otvaraju, traže se svuda bravari. Naravno, traži se i zavarivač. Postoji jedan poseban obrazovni profil bravar zavarivač, ali se jako teško upisuju deca u zavarivače, tako da smo mi ostali još uvek pri ovom starijem. I automehaničare također upisujemo, ima dosta interesovanja za automehaničare.
I još ženski frizer je jako dobro zanimanje, isto što deca mogu samostalno da rade kao i prethodna dva. Ukoliko dobro savladaju zanata, imaju gde da ga savladaju, samo je potrebno da žele to da urade. Mogu da se pohvalim da su naši frizeri prošle godine bili prvi u Republici. U ukupnom plasmanu su zauzele dve devojke prvo mesto. Ove godine su bili peti u ukupnom plasmanu, ali dobro, ne mogu da pričam o regularnostima takmičenja i ostalog, svuda toga ima. Nismo bili zadovoljni time, ali nije važno. Dobro je da smo u vrhu. 16 škole je bila, naša je bila peta, znači da smo jako dobri. Također bih htjela da pohvalim našeg bravara koji već drugu godinu zauzima četvrto mesto u Republici, Stefana Marjanovića. Također je automehaničar je Tasić Stojadin, učestvovao na republičkom takmičenju, nije se tu nešto najbolje snašao, ali je na okružnom takmičenju bio četvrti, što je jako dobar uspeh isto za školu. Da pomenem i devojke koje su se takmičile u okviru ženskih frizera, Radosavljević Milkica i Kristina Marković. Bile su jako uspešne, a danas se pripremaju za odlazak na sutrašnje takmičenje u Kragujevac dva učenika, Vujičić Mihajlo, mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje, i Nenad Stojadinović, takođe iz istog obrazovnog profila. Plasirali su se za republičko takmičenje, bit će u Kragujevcu sutra. Evo, pomenuli ste dakle da se nastava pored taj teoretski deo u učionicama koje su opremljene kabinetima. Što se praktičnog dela tiče, rekli ste imate i frizerski salon, a što se prakse za ostala zanimanja tiče? Samo nam automehaničari idu na stranu kod majstora u radionice i jednom nedeljno treći razred frizera ide u frizerske salone čisto da se upoznaju sa mušterijama, sa odnosom prema mušteriji i tako, da još nešto novo vide kako to izgleda van učionice, jer frizerski salon naš je praktično učionica u kojoj deca rade sa nastavnicima, ali malo je drugačije to kad se izađe van. Pa eto, čisto da imaju taj kontakt, da znaju kako treba da se ponašaju, šta treba da rade i tako. Dakle, četiri odeljenja, 120 učenika je planirano da se upiše naredne školske godine. Što se sadašnjih maturanata tiče, koliko ih imate i kakve su aktivnosti što se najstarijih srednjoškolaca tiče? Sad imamo 115 maturanata. Sad su žive aktivnosti u školi, pripremaju se maturski završni ispiti, odnosno maturski završni radovi se rade. Većina učenika već je na blok nastavi, znači taj završni deo gde se baš pripremaju za polaganje. I obično se dobro pripreme, prošle godine baš to bilo na jednom zavidnom nivou, jer imamo i socijalne partnere sa strane koji dolaze prilikom ispitivanja učenika, kažu da su baš bili zadovoljni na pokazanom znanju naših đaka, tako da sam ja ponosna zbog toga. Što se maturske večeri tiče, verujem da je to jako interesantno za sve njih. Matursko večer je već obezbeđeno, 3. juna će biti u motelu u Velikoj Plani. Najbliži nam je taj motel, ima dosta prostora, tako da smo zbog blizine njega izabrali. E sad, u vašu školu dolaze ne samo deca iz opštine Velika Plana, već i susednih opština. Kakvo je interesovanje sa strane i, evo, rekli ste, šta možete da ponudite, kakve uslove? Da li ovih dana možda dolaze roditelji sa decom da se upoznaju sa onim što vi nudite? Mi smo počeli da govorimo o obrazovnim profilima za narednu školsku godinu još pre nekoliko meseci, tako da su i od tada neki roditelji dolazili, raspitivali se šta mi imamo, kakve uslove, tako provodili smo i kroz učionice, kabinete da vide šta mi to radimo i kako radimo. Zatim smo išli u promocije škola, naše škole, zajedno sa ekonomskom i gimnazijom iz Velike Plane. I svako im određeno vreme kad je prikazao nešto o svojoj školi, šta ima najosnovnije u najkraćem terminu, tako da su roditelji obavešteni o tome šta imamo, kako, šta nudimo i ostalo. Sad je stigao i ovaj plakat za upis učenika, tako da smo i to prosledili školama već i učenici mogu to da vide, da se podsete jednostavno i da izaberu ono što najviše žele. Najvažnije je da deca izaberu obrazovni profil, pravi obrazovni profil, a onda je bitno da izaberu mesto gde će učiti. Ako ima to u našim opštinama, ja mislim da ne bi trebalo odlaziti na stranu, samo stvaraju dodatne troškove,
jer imamo stvarno kvalitetan kadar i može da se nauči dosta ako se želi. Upravo sam htjela da pitam i o stručnom kadru, verujem da, da imate za sva zanimanje, pokrivena su i svi predmeti, da, je tako? Da, sve je stručnim kadrom pokriveno, još nekoliko nastavnika samo nema licencu, ali to ne zavisi od nas, to je, kod nas je sve odrađeno, zavisi od ministarstva kad će pozvati nastavnike. Znači sve je sa stručnim kadrom, sa kvalitetnom nastavom i eto, ja bih pozvala roditelje da dođu, još uvek ima vremena i da pogledaju šta nudimo i da jednostavno odaberu našu školu ako je moguće. E sad, uskoro će da se pojavi i vaš časopis škole. Da. Mi imamo ovdje samo jedan primjerak, je li tako? Da, da. Šta on sadrži? Svakog maja već je tradicija da izdajemo školski časopis i tu sadrži sve naše aktivnosti od septembra pa do kraja školske godine. I takmičenja nisu naravno republička ušla ovdje zato što je već časopis odštampan prekjuče. A sutra ćemo ga dobiti, naravno. Podelit ćemo učenicima i školama osnovnim koje su u okruženju, daćemo po nekoliko časopisa da vide kako mi to radimo i šta u stvari radimo. Sad je na kraju školske godine planiran drugi put susret učenika i nastavnika, to su Igre bez granica. Posljednjeg dana u školi organizujemo druženje sa učenicima. Tu se prijavljuju nastavnici koji žele da učestvuju, učenici, pedagog i nastavnici fizičkog osmišljavaju igre koje će se tamo igrati i onda se takmičimo, obezbeđuju se neke nagrade, onako primerene prema našim mogućnostima i najvažnije u svemu druženje nastavnika i dece. A druženje se obavlja na ekskurzijama koje su realizovane? Da, bila je ekskurzija, deca kažu nismo znali da je to tako dobro, inače bismo i do sad išli. Nismo išli 3 godine na ekskurziju, nije bilo zainteresovanih učenika, ali ove godine je bila ekskurzija do Crne Gore, Bar, Kotor, Budva, Tivat, tako da su učenici bili oduševljeni i družili su se međusobno i bilo nam je stvarno divno. Dakle, sve ono što je važno nalazi se u ovom časopisu, a da, sve informacije u vezi sa upisom mogu se dobiti kod vas u školi, da, ili na kontakt telefon. Može na telefon 514-369, to je moj telefon, 513-859 je kod sekretara škole, 516-131 je kod koordinatora praktične nastave, tako da mogu na bilo koji telefon dobiti informacije koje im trebaju. Dakle, još jednom da ponovimo, 4-godišnje obrazovni profili su mašinski tehničar za kompjutersko kontrolisanje, elektrotehničar računara, što se 3-godišnjeg obrazovanja tiče, automehaničar i bravar i ženski frizer. Ženski frizer, pa eto, da, na osnovcima koji završavaju sada osnovnu školu mogu da izaberu neke od ovih obrazovnih profila. Vi ste tu? Mi smo tu i čekamo ih. Dobro su došli svakako u našu školu.